Posle borbe sa teškom bolešću, Užičanka Tijana Aničić spremna se za još jedno životno iskušenje, a to je transplantacija materice. Kako bi pomogla Tijani da postane majka, za donorstvo se odlučila njena sestra po majčinoj liniji, Milica. U trenutku kada se odlučila na zamrzavanje embriona, Tijani je rečeno da se donori veoma teško nalaze u slučajevima ovakvih transplantacija. Jedan telefonski poziv doveo je do toga da se ovakva prognoza opovrgne. Muž i ja smo krenuli u taj proces za vantelesnu, gde smo prvo se dogovorili nas dvoje da se sačuvaju ti embrioni, pa posle toga polako, jer smo se odlučili na transplantaciju materice, kao što već svi znaju. Znači, bukvalno taj jedan telefonski poziv je bio dovoljan da ona meni, znači, u sekundi kaže da ona želi da bude moj donor. Ne dozvoljavam ti da apsolutno tražiš od bilo koga drugog da bude donor. Znači, ja sam sestra i ja ću donirati. I onda je samo bio tajac, možda nekih pola minuta. Ja kažem, Tiđo, jesi tu? I opet tajac. I onda čujem samo s druge strane plač. Meni su bili u opticaju moja mama i tu je bila moja svekrva, ali svekrva je druga krvna grupa, a i one imaju godina. A brat moj inače mi je rekao, što ti ne bi zvala Milicu? Ja kažem, jao daj, mislim, ne znam kako da je pitan za tako nešto. Ja sam to njoj par puta rekla, da sam čula negde sa strane da mi je to neko drugi rekao, da je ona pronašla donora i sve to, ja zaista ne bih sa njom više progovorila. Tijana kaže da nema nikakvih bojazni po pitanju eventualnih rizika u slučaju transplantacije, jer ima potpuno poverenje u svog doktora. Embrione je zamrzla u junu, a neophodno je da od trenutka transplantacije prođe 6 meseci kako bi oni mogli ponovo da se koriste. Ne samo ja, nego i sve moje žene koje su sa mnom u grupi, a ima nas mnogo, koje smo nažalost ostale bez materice zbog bolesti ili su rođene bez materice, i tako da mi imamo poverenje u doktora Milana i tako da se ne plašimo. Sa druge strane, njena sestra Milica priznaje da se susretala sa sumnjama ljudi iz svog okruženja, ali kaže da njeno mišljenje niko nije mogao da promeni. Ja nemam porodicu, što kaže, nemam supruga, pa kao sad nismo kao porodicu. Ne, neću više rađati, moja ćerka je velika srednja škola, znači gimnazija, srednja je škola. Zamislite mene sad sa 37 godina i detetom. Do sada je sakupljeno 20.000 evra, što je manje od polovine ukupne sume koja je potrebna za Tijaninu transplantaciju. Deo sredstava prikupljen je dobrovoljnim akcijama njenih sugrađana. Da se zahvalim mojim Užičanima što su pokrenuli par tih humanitarnih akcija. Ja kažem da nije bilo njih, sigurno ne bi izašla u javnost. To je baš odjeknulo. Kao pozitivan pomak vidi činjenicu što je nedavno omogućeno da se embrioni zamrznu o trošku države, što ona nije bila u prilici da uradi. Ističe da iako je mogla, nije želela da sa suprugom iskoristi priliku u inostranstvu, jer sebe smatra lokal patriotom i želi da joj se dete rodi u Srbiji.